Ali ide polako pivo. Lipi ti pišli nešto. Soko broj. On je sad. On je sad glavni za sad. Neka smo ujelo na to jedan snimanje. Nije mi to pojavljeno. Ubuto je slobodno žiti. Na lavici nađe da se pili neki više rako. A Štefli otide u zoni? Da, zatvori to da blindiramo, stavimo blinde i da pratimo.